U baletskom studiju Fortuna kažu da su zadovoljni rezultatima programa. Svake godine povećava se broj devojčica koje žele da nauče neku od koreografija iz bogatog programa baletskog studija. Imamo decu koja dolazi već godinama i kod takve dece, znači prosto posećuju svaku školu sportova, školu baleta, i kod takve dece mi primećujemo veći i brži napredak nego kod ostale dece zbog određenog kontinuiteta u vežbanju. Saradnice u organizaciji programa su dugogodišnje balerine baletskog studija Fortuna koje rado svoje znanje prenose mlađim generacijama. Ja se baletom bavim već 8 godina i kada prenosim znanje osjećam se pa jako ponosno na sebe i volim to što mogu da pomognem nastavnici i da prenesem svoje znanje mlađim generacijama. Na balet dolazim već 13 godina i jako sam srećna kad dođem ovde i volim to da radim. I svake godine pomažem nastavnici na božićnoj školi i drago mi je da svoje znanje prenesem mlađim balerinama. Polaznice su izuzetno zadovoljne programom škole baleta. Kako se zoveš? Ena. Ena, kako se tebi dopada ovde i šta si naučila? Naučila sam da igram. Ja se zovem Mila. I koliko godina imaš? 6. I sad mi reci kako ti se dopada ovde i šta si naučila ove godine? Da igram. Lana Kostić. Lana, koliko imaš godina? Imam 9 godina. Reci mi, da li si dolazila ranije na balet ili samo u okviru božićne škole? Pa ja sam videla od sestre kako ide na balet, nisam znala kako je, ali kad sam prvi put probala baš mi se svidilo. I reci mi, šta ti se posebno dopalo što si ovog puta naučila? Pa najviše su mi se dopale razne koreografije i dopala mi se kad dobijamo suknjice i uz njih radimo koreografije. I hoćeš li nastaviti da dolaziš na balet? Da. Dolazim će Teodora. Koliko imaš godina? 7. Jel uživaš kao balerina? Da. Šta ti se najviše dopada? Dopala mi se da plešem i da nosimo suknjice. Balerine baletskog studija Fortuna učestvuju na takmičenjima i festivalima u zemlji i inostranstvu gde su osvojile brojne nagrade i priznanja.